Pozdrav, najdraži moji, Dragana je ovde. Danas pričamo o karmi. I ja znam da biste bi voleli da karma funkcioniše onako kako to vidite na YouTube filmovima, če neko nešto uradi i vrlo brzo mu se to isto vrati ili možda bude čak i malo gore nego što je on uradio i po mogućnosti vi tome prisustvujete, svedoci ste toga ili ste barem obavešteni o tome da se njemu vratilo onako kako je uradio. Međutim, karma ne funkcioniše tako. Zapravo je još gore. Mnogo, mnogo gore. I to je u stvari dobro, zato što da funkcioniše tako kako ste vi to zamislili, to bi značilo da se ni jedna greška negde u nekoj univerzalnoj pravdi, u nekoj univerzalnoj sili ne prašta. To bi značilo da sve što ste vi ikada pogrešili, čak i ako ste to uradili slučajno ili ste to uradili zato što niste imali izbora, evo, pošto je ovo kanal o ljubavi i vezama, na primjer, odbili ste nekoga i on vam sada želi da vam se vrati na isti način i da vas odbije neko koga vi želite, to znači da bi sve ostalo nekako neoprošteno i da bi se ljudima samo vraćale njihove greške. E sad, pošto to nije tako, nego funkcioniše potpuno drugačije i dokazano je i postoji psihološki moment u svemu tome, mi ćemo danas da pričamo o tome koliko uopšte treba da želite svojim neprijateljima ili ljudima koji su vas oštetili da im se vrati ili jednostavno treba da prepustite to karmi. I da biste dobro razumeli kako karma radi, moram da napravim jedan, to jest dva mala uvoda. Ali ću vam odmah reći da ću ovaj čitav video provući kroz primere, zato što će vam tako biti interesantnije, bolje ćete vidjeti šta karma radi i možda će vam biti čak i malo lekovito. Uglavnom, moj prvi mali uvod, manje bitan, je da se karma u različitim religijama tumači drugačije. U hinduizmu, budizmu, šintoizmu, taoizmu ima različita tumačenja, ali više manje se svodi na to da je karma jednako akcija. Ako vas više zanima, pogledajte u Wikipediji. Drugi moj uvod se odnosi na ono sa svešću i podsvešću o čemu sam već pričala. Dakle, sve što mi u životu radimo, doživljavamo, o čemu razmišljamo, o čemu maštamo, to se dešava u našoj svesti. I mi to što, znači, je svaki dan u nama, guramo u našu podsvest. Ovo sve možete da zamislite kao vrh ledenog brega, to je svest, a dole ona ogromna gromada je naša podsvest. Znači, sve što ste u životu proživeli, sva vaša iskustva su na neki način gurnuta u podsvest i tu se pretvaraju u jedno veliko klupko. I ono što je tu gore u našoj svesti predominantno, da li je to neka negativna emocija, pozitivna emocija, razočarenje, misli ovakve ili onakve, to više guramo ovde dole i tu se, jeli, to sve komeša i ide na gore u našu svest. I odakle mi reagujemo? Naša podsvest upravlja nama i zato imate često ono da radite neke stvari, ne znate ni zašto ste ih uradili ili imate neko osjećanje, ne znate odakle ono dolazi, a dolazi iz tog velikog klupka dole. Primjer vam je ovo. Na primjer, imali ste loše iskustvo sa nekim koji ima plave oči i to je loše iskustvo trajalo. Ili određen tip očiju i sretnete takvu osobu sa tom bojom očiju ili sa tom kosinom ili nešto i pomislite, ovo nije dobra osoba. Vi nemate ni jedan dobar razlog da tako nešto mislite, osim onoga što se dešava duboko podsvesno u vama. Drugi primjer je, na primjer, napao vas je pas nekada kad ste bili mali. To se nije dogodilo narednih 30 godina, ali svaki put kad vidite psa, vi imate iz podsvesti tu reakciju straha, jeze, preznojite se i tako. Razumete? Znači, sve što se dešava u vašoj podsvesti je strašno uticajno i zato morate u principu da pazite o čemu razmišljate, sa kakvim ljudima provodite vreme, šta su vam predominantne misli, zato što će sve to završiti dole i na kraju ćete vi raditi iz tog ugla. Ok, ovo je već druga tema, neću da širim. E sad, ako ste dobro razumeli ovo, kako rade svest i podsvest, kakve su korelacije, kako utiču jedna na drugu,
Razumet ćete i kako radi karma. I rekla sam, provući ću to kroz primere i svaki primer će biti drugačiji i bit će sve interesantniji do kraja. I pošto se ovaj kanal više manje bavi odnosima, vezama, parovima, ljubavlju, malo ćemo se više držati toga. Moj prvi primer bi bio kada vas izmanipuliše neki manipulator. Naprimjer, ostanete sa nekim ko vas koristi i manipuliše nekoliko godina i kad konačno uspete da se iščupate iz njegovih ralja, želite da mu se dogodi sve najgore, zato što vas je tako iskoristio i bio tako đubre prema vama. Vi želite da prisustvujete tome. Pretpostavljam da biste želili da mu se dogodi nešto fizički jako loše ili da njega neko izmanipuliše. I da vi to vidite, da dobijete informaciju o tome. Ali kao što sam rekla, zapravo drugačije ide i još je gore. A primjeri će biti sve konkretniji i sve gori. Idemo redom. Znači, neko vas je jako iskorištavao godinama i želite mu sve najgore. I vi tako gledate svog bivšeg partnera na društvenim mrežama kako mu dobro ide u životu. Naprimjer, našao je novog partnera, nasmejan je, zadovoljan je, sve mu nekako dobro ide i nije vam pravo. Krivo vam je zato što ste vi toliko naderali pored njega, on se samo izvukao. I delo je kao da je u njegovom životu sve sjajno i bajno, a vi ste toliko propatili pored njega. I razmišljate gdje je pravda, zašto ne postoji pravda, ali vi tu zaboravljate dve stvari. Prva stvar je da su društvene mreže nameštene tako da budu lažne. Na njima se izdvajaju najbolji momenti našeg života. I još gore, na njima se montiraju najbolji momenti da bi delovalo tako kao da mi živimo jako dobro. Niko ne prikazuje kako zapravo živi. A drugo što zaboravljate je da je taj vaš partner potpuno ista osoba koja je bila sa vama u vezi. Znači, taj vaš partner razmišlja na isti način, ponaša se na isti način, deluje na isti način. Znači, on je morao da nađe nekoga ko je poput vas sa samog početka veze. Vi ste to prevazišli, vi ste to nadrasli, vi ste imali dovoljno pameti u glavi da izađete iz toga. On je morao da pronađe novu žrtvu, nekoga koga ne poznaje dovoljno. Ili je nešto drugo, na primjer, previše slab, previše negde jadan na neki način, ima neki psihički problem zbog koga mora da bude sa nekim tog profila. Znači, on je morao da nađe nekoga koji je slabija figura od njega, ali boga mi i od vas, zato što ste vi to prevazišli. On je našao takvu figuru i opet radi potpuno iste stvari koje je radio sa vama. Njemu nije bolje, njemu je isto kao što je bilo sa vama. I to nije kraj ovom problemu, to je zapravo početak. Manipulatori, oni traže ljude koje mogu da koriste, oni sve gledaju kroz tu prizmu. Njih ne zanimaju dublji odnosi, njih ne zanima povezivanje, njih ne zanima ljubav, napredak, njih samo zanima gdje mogu da koriste i da parazitiraju. Svi njihovi odnosi za uvek će biti isti. Tražit će ljude koje mogu da iscede, iskoriste i na kraju će im se svi odnosi završiti na isti način. Možda na drugačiji način, u smislu da žrtva nikad neće doći sebi zato što ima neko psihičko oštećenje, ali izvesno je da će u jednom momentu i ta nova žrtva reći ja više ovo ne mogu. Druga stvar, manipulatori neće jaku osobu pored sebe, neće nikoga ko će im reći prestani ovo da radiš, nemoj ovo da radiš, a mi u životu napredujemo samo u momentu kada nam neko kaže ili nam nešto kaže ovo nije dobro, moraš promijeniti svoje ponašanje. Znači, manipulatori uvijek u životu ostaju na istom mestu. Pazite sada to. To je početak karme. Imam još gomilu primjere. Da vidite vi koliko je to jedan pravi pakao od života. Ne napreduješ,
uvek tražiš iste odnose koji na kraju nisu zadovoljavajući za tebe, nego su samo kombinacija, iskoristit ću te, a pritom si sa nekim ko je slab i samim tim on ti nije interesantan, nije ti izazov, ne možeš da ga voliš, ne možeš da se zaljubiš u njega, nego si samo sa jednom žrtvom koju možeš da parazitiraš. Koliko je to dobar odnos. Ali idemo dalje. U psihologiji postoji nešto što se zove transgeneracijska trauma. Iako je primenjivo na ovu priču o karmi. Zapravo bi mogli da zovemo transgeneracijska karma. Pazite ovako. Uzet ćemo primjer agresivne žene koja maltretira svoga muža, ponižava ga ili se na neki način ponaša ružno prema njemu. Ovo je dobar primjer zato što ga mnogi imaju i mnogi će se baš dobro poistovetiti s ovime. Šta se tu dešava? Deluje da ta žena nekako prolazi nekažnjeno. Međutim, pretpostavljamo da ta žena ima sutra decu sa tim muškarcem i da deca to sve gledaju. Šta će sutra da se dogodi? Ako ta žena ima sina sa tim muškarcem, idemo u oba slučaja, u oba pravca, taj sin će verovatno preuzeti model svoga oca i sutra će biti žrtva jedne iste takve žene. Agresivne, bezobrazne, a on će biti skrušen, ponižen i ceo život će provesti tako zato što smatra da tako muškarci treba da žive. Ali hajde, neka ima ćerku i nek ćerka prepiše njeno ponašanje, ide u svim pravcima i varijantama, ali evo, ova dva će vam primjera sve reći. Znači, ćerka preuzima mamino ponašanje i sutra se udaje za muškarca koji je isti kao što je bio njen tata. Znači, treba joj, jednostavno, agresor traži žrtvu, ne mogu dva agresora zajedno, poubijaće se. Naći će muškarca koji će joj biti jadan, koji će joj biti žrtva i moći će da mu radi šta hoće. I preziraće ga, mrzeće ga, ceo život će se iživljavati i na njemu. I mama će to gledati, mama će gledati i u jednoj i u drugoj varijanti ponašanje svoje dece. I mislite će mama biti sretna zato što joj deca nisu sretna i zadovoljna. Ne, mama će biti ili ljuta, ili kivna, ili tužna. U svakom slučaju, to što je mama radila svome, mužu, ocu, te dece će se preneti i to vam je onda transgeneracijska karma doslovno. Da ti na svojoj deci gledaš to što si nekome drugome radio. Zamislite da imate ispred sebe nekoga ko laže. Taj što laže, on je do sada slagao mnogo ljudi i mnogo ljudi mu želi da mu se karmički vrati. Pa da vidimo kako izgleda njegova karma. Vi kada lažete ili kada varate, kradete, radite neko zlo nekome, vi morate da trošite jednu određenu količinu energije na to. I da biste održali to ponašanje, da biste održali tu laž, vi morate da trošite sve više i više energije, da biste ubeđivali ljude oko sebe u tu laž, ali i da biste ubedili sebe. I na kraju vi dođete do toga da trošite ogromnu količinu energije na to da održite tu laž. A ako uzmemo u obzir da ljudi imaju na raspolaganju određenu količinu energije u toku dana ili života, to znači da vi dođete na to da 80% svoje životne energije trošite na to da održavate laž. Ostaje vam svega 20% energije da radite nešto pametno, produktivno, napredno, nešto korisno za svoj život. To vam je kao da držite iznad glave ploču koja postaje sve teža. Vi koristite sve više energije da vam se ta ploča ne sruši na glavu. Sve manje energije ostaje za to da živite i da imate neku korist i nešto dobro od svog života. Kao što vidite, karma se pogoršava. Ja ću vam sve ovo spojiti na kraju, vidjet ćete koliko je loše. Neko vas je iskoristio, neko vas je prevario, neko vam je uzeo nešto, bilo da je to novac ili energija, šta god. Neko vas je tako zavrnuo da vam nije pravo. Nije vam pravo što ste vi tako prošli, a on nije dobio taj svoj karmički bumerang, što bi rekli. I želite da mu se vrati, ali da vidimo kako to zapravo izgleda. Ovdje se vraćamo na ono što sam rekla. Ta osoba je ista ona osoba koja je bila u vašem životu. Znači, neko ko vas je iskoristio je potpuno ista osoba
on i dalje koristi ljude. A kako se ono kaže? Lopovu je svako lopov. Znači, taj neko ko koristi ljude, on uvek gleda ljude kroz svoju prizmu i on uvek misli da ljudi hoće da iskoriste njega. I on za ceo život posmatra ljude kroz ono šta ti hoćeš od mene, kako ti hoćeš mene da iskoristiš, zašto si mi rekao sada to lepo, sigurno nešto hoćeš od mene. Ti ćeš me prevariti. Daj brže da ja prevarim tebe, da ja iskoristim tebe dok ti to ne uradiš meni. Nema tu mira, nema tu sreće u tom životu. Za uvek je to napetost i agonija. Nema tu opuštanja u tom životu. Nije njemu dobro. Lopov je svako lopov za uvek. I prelazimo na sljedeći primjer i onda idemo na zaključak. Evo ovako. Zamislite da imate ispred sebe agresivnu osobu, nekoga ko vas zlostavlja. I to ne ono uslovno da vas fizički zlostavlja, znači otvoreno, nego je dovoljno da je u pitanju pasivno-agresivna osoba. A ta pasivna agresija je po meni gora od one otvorene agresije. I sad, ta osoba da bi emitovala svoju agresiju mora da ima žrtvu ispred sebe. A šta ćemo kada nema tu žrtvu? Kada je, na primjer, žrtva na poslu ili kada se raziđe od te svoje žrtve pa nema partnera, šta ta osoba može da radi? Ona ima potrebu da emituje agresiju, a ako nema nikoga oko nje, znači prijatelji neće da učestvuju u tome, deca su možda otišla, znači nema nikoga, a ima potrebu da to emituje, ona mora tu agresiju negde da usmeri, šta će raditi? Okrenuće je prema sebi. I tu kreću ona destruktivna ponašanja. Tu kreće drogiranje, alkoholizam, pušenje. Znači razne samodestruktivne stvari. Jednostavno tu agresiju moraš nekako da potrošiš negde. Ali nije to kraj. Tu kreću loše misli, negativne misli, loše stanje duha, loše stanje tela. I odatle se rađaju bolesti. Tu počinju psihosomatske bolesti, kada su ljudi agresivni, a nemaju gde da emituju tu agresiju pa je okreću prema sebi. Nije ovo baš samo tako, ima tu još mnogo nivoa i podnivoa, bio bi predugačak video, ali to je jedan od načina kako se dobiju psihosomatske bolesti. Onda počne da boli iz toga što si agresivan sam prema sebi. Da li vam se ovo čini kao dobar život? Pa baš i ne. Ali idemo sad na naš zaključak. A zaključak je ovaj. Ne treba ljudima gora karma od njihovog psihičkog stanja. Ljudi koji su se ogrešili o druge ljude imaju barem jednu od ovih stvari koje sam rekla, a verovatno ih imaju sve. Ovdje naravno postoji mogućnost griže savesti i još nekih drugih stvari, ali pretpostavimo da je u pitanju neki manipulator koji je toliko okrenut ka sebi, toliko samoživ i egocentričan da nema grižu savest. Ali ja vam kažem, nema većeg pakla na zemlji od pakla koji se dešava u vašoj glavi. A ovo ne može da se izbegne. To je ona priča o svesti i podsvesti. Ono što radiš gore, ti guraš dole. A ako ti je dole loše, ako je dole zlo i ako je dole pakao i pokvareno i lažljivo i manipulativno i ružno, ti ćeš to gurnuti gore i živećeš u paklu. Tako da ne morate vi nikome da želite nešto loše, ne morate da priželjkujete da mu se da umre pa da doživi svoj pakao. Pakao je sada i ovdje, što bi rekao Jordan Peterson. Opustite se, svakoga stiže njegova karma. Ja sam naravno izraz karma koristila u nedostatku boljeg izraza, ali mislim da smo se razumeli. Ljudi koji su vas zeznuli će dobiti. Mi ne možemo da se borimo protiv toga što smo usadili u svoju podsvest. Podsvest radi sama za sebe. Ona će nas kazniti, hteli mi to ili ne hteli. Znači, što radite gore stvari ljudima, to ćete vi živjeti u gorem paklu. I to je jednostavno tako. Eto, dragi moji, ja se nadam da sam vam snimila dobar video, da ćete ga zbog toga lajkovati, subscribe-ovati kanal ako već niste, pozvati prijatelje da ga subscribe-uju, poslati ovaj video nekome koji može da bude interesantan ili koristan i naravno komentarisati. Ja vas ljubim i vidimo se brzo sa sljedećim videom.